Tri najtužnije stvari na svetu. Stranica Marijana Mićić, CD Jelene sa 2L i humor Ogena Amidžića. Crko da Bog, da ovaj što je napisao, nisam ja znao da sam on tweet. Tri najtužnije stvari na svetu. Dobro razumem, ali to toliko glupo. Znaš što je ovo ima DB stranica Marijane Mićić? Pa ono... Ono što se reklamiraju glupo. Kao filmsko, profesionalno. Pa nisam ja kriva, izvini, momak Miloše, što su me tamo stavili, nisam se ja sama stavila. Pa možda aludira na tvoju glumačku karijeru. Mnogo mu je glup tweet. Pa ne, možda aludira na glumačku karijeru, kao. Pa dobro, mislim, ja sam radila, pa sam radila. To što on ne zna, to je njegova neobaveštenost. Opet govori više o njemu nego o tebi. Tako je, daj drugi. Mnogo glup. Daj pet kart. Glup tweet, ne, dečko. Trivan, vidi ga. Ma ko bre oblači ovu Marijanu Mićić? Izgleda kao da je protrčala kroz kontejner. Ne, Trivane, nisam protrčala kroz tebe, mi smo se samo jednom sreli na ulici. Jednom samo. Žestoki odgovor. Ali je duhovit, moram priznati. Ne, ovaj tweet ti nije duhovit, ali inače, zaista duhovit momak jeste.